Da mi je neko rekao da ću ja danas da postanem zmija u Robloxu, vjerujte mi braćo, ja mu ne bi povjerovao. Uglavnom, dobrodošli vi meni svi u novi video, odmah na samom početku ostavite taj like, ja, titi, brate moj, lajkenzi, bitenzi, klipenzi, idemo na ovom klipu, jedan like, lupi subscribe, upali zvonce, a danas šta radim, e pa igram ljudi moji zmija simulator, znači zmija simulator u Robloxu. Pa halo, vjerujte me, šta je fazon? Fazon je taj da vi napredujete, da vi rastete, da postanete što veća zmija i onda možete da se bukvalno ubijate sa drugim zmijama, to jeste sa drugim protivnicima, a ujedno samim tim što napredujete možete da odijete na ovu ovdje opciju Rebirth i onda da odključate neka nova ostrva. Ja sam ovo nekad davno počeo da igram i iskreno svidjelo mi se, ne znam iz kojeg razloga nisam ovo počeo da snimam, ali bože moj, pa evo ga tu je, ukoliko budete htjeli drugu epizodu možda sa Impadinom ili sa nekim od vas, pišite mi dole u komentarima, obavezno braćo moje. E, gledajte sad ovo, ja jedem i kao što vidite ovdje mi se ovo popunjaje, znači pa sad ovo bam. Opa, pojao sam bananu, jeste vidi koliko banana daje i sad sam, ajde da kažemo, level 4. Znači, level 4, lagano, evo ovdje imamo grožđe isto mnogo daje, pazi ovo, znači, grožđe ti daje 6 komada odjedno. Međutim, pored svega ovoga, vi možete i da kupujete neke stvari, znači imamo ovdje dajmonde, kao što vidite, a gdje njih skupljamo, pa ja mislim da ih samo možemo da skupimo u PvP areni, ili ne, ja mislim da možda čak i ovdje možete da iskupite i onda dođete ovamo fino u shop, sad ćete sve da vidite, balbalan, ništa se ne skirajte i onda šta imamo, imamo tu da kupimo gemove, da kupimo hranu i da kupimo brzinu. Halo, pa ovo sve, jel ovo sve za robuxe? Pa, halo, pa ovo je prevara ljudi. Ovo je prevar, šta se ovo dešava? Aaaa, ja sam budala, ja stvarno izvinjavam. Znači, šta radimo zapravo sa ovim dajmondima? Sad ću ja vama stvarno objasniti, malo sam ljudi zaboravio. Nemojte mi zamjerovat, lajkujte video, braćo moj. Eee, ja mene budale u 6 sati live na trovu. Link imate dole, svi prvi u deskripciji, obavezno dođite. Znači, evo ja sam trenutno obična, sasvim obična zmija. Međutim, ja želim neki skin, ja želim da izgledam malo drugačije, da bude malo opasniji i kao što vidite, znači imamo ovaj defaultni skin, ajde tako da kažemo, onda imamo neki kao crveni skin, dobro, imamo narandžasti, dobro, pa žuti, pa zeleni, jel ovo zeleni jest, ne, ovo je zeleni, ili i ovo je zeleno i ovo je zeleno, bare meni u mojim očima, znači možda mi je ovo realno dobar skin kako bi se kamuflirao, razumijete me, znači da me drugi protivnici ne vide, na fazon vam je ovo, ova igra vam je na fazon Slither Io, pa šta vi radi, šta se okupli ovoliko oko mene, bolama, pa ne vidi me, vjerovatno je to, vidi plave zmije, ja ću postati plava zmija, znači ja ću postati plava zmija, možda sam malo ružan, ali bože moj, takav sam, kakav sam, ljudi moji, nemojte mi zamjeriti. Ajmo mi da postanimo što veće ovo govno, što veće govno. E, također, da, imamo ovdje ostrvo na koje kad odemo, znači, bukvalno, može zmija sama od sebe da raste. Znači, fazon, ako ne želim da idem da kupim jabuke, banane i grožđe, dođem ovdje na ovo ostrvo i samo stojim, brate moj, samo stojim, ništa ne radim, ali to, jel tako, nije u redu, mislim, nije u redu, ovo je na fazu malo čitovanje, jel tako? Pa tako je, međutim, ne napredujete toliko brzo koliko možete kada idete ovo, evo ga, dajmon, molim te, to moj, dajmon, Marš vidi ovo govneta, jel krenuo da uzme moj dajmond, usruo se on meni, da popust me, nemoj me bola, nemoj se gurati, ja budale ljudi moji. E, ovamo imamo neko novo isto tako ostrvo na koje trenutno ne možemo da odimo, ali možda ćemo i uspjeti na kraju krajeva, možda i uspijemo, nikad se ne zna do kraja ove epizode šta sve može da desi, a sad želim da idem u PvP arenu, sad ćete sve da vidite, međutim, iz nekog razloga, meni, ili se čini, ili mi ovi se malo ovi kao ovi ostali zmije teleportuju, to je onda malo do pinga, tačnije do interneta i da, mogu sam otprilike i da pretpostavim, bože moj, ali šta je tu, eno dajmonda, sad ja ovdje ne smijem, znači moram da se pazim, e gledajte sad ovu, ovaj ako udari u mene, neće mu ništa biti, šta je ovo, on ima neki štit, ima neki protection, da bog da pojeo govno.
Čekaj, što ga ne mogu ja da ubijem? Pa ja kam se u njeg zapucao, vjerovatno poginuo, sad ćemo da vidimo, ne veze. Sad ste da vidite otprilike o čemu se tu tačno radi, vjerovatno on meni malo pinga, ili ja pingam, znači neko od nas nema internet kakav treba, pretpostavljam da sam ja, jer mene što se pinga tiče zeza, en ona je umru, ona je se zapucao u ovog, umru je, ajmo molim te, daj mi, doći, to ljudi, pao je ova, op. Pazi, kako se ova izvuče? Možda ideš kao uz njeg? Jao, pa to je fazon, ja mene budale. Pa nije onda možda do interneta, a možda i jest, ne znam. Znači, ajmo mi da vidimo koliko vam treba za sljedeći rebirth. Treba mi 24 ovako level, ajde da kažemo, dobro, brate moj, evo ga, 17 smo level, pogledajte me sad koliki sam, a sjetite se prije samo nekoliko minuta kolipac nisam bio, evo ga. To pobro, pa hvala ti, pa hvala ti, brate moj, gdje čuo i ne čuo, jo ljudi moji, pa ja sam već najjači, pa ja sam s životami, sam najjači, braćo moja i sestre, joj, zamsti, na primjer, za ovu ostrovu je idealno da bude žuta zmija, ne vidite, razumiješ, mislim ono, ne vidite, vidite, no, normalno, ali koliko toliko se kamufliraš, živom interesu koliko košta žuti skin, ja bi to rado provjerio, ali ne smijem ovdje, barem ne dok sam u ovoj areni, da kažemo, ili u ovom, tačnije na ovom ostrvu, ajmo bam, to je to još malo, pa sam 23. level, što je super, pas, ima ljudi koji kupuju ljudi buz za robuxe i onda šta radi, bukvalno mogu da se ubrzaju i da me zeznu, ja, upravo tako, vidi ovog, opa, nemoj, molim te me napast, halo, dobro, da li ja sad mogu izaći, da ne poginem, to je pitanje, mislim da mogu, op, no, mali, bježi u pipiri, jao, ljudi, prpa, dobre. Dobre, živ sam, sad je sve mnogo lakše. E sad, vi se pitate šta ako umriješ, one, znači, da li ćeš da postaneš ponovo skroz mala zmija? Neću, nego ću samo da izgubim postotak. Sad ću vam i to demonstrirat, tačnije, pa ja demonstrirat ću vam, što da ne, ali gubim, možda ja mislim oko 10-15%. Evo, ajmo ovom, brat, evo, ja sam umro i koliko sam izgubio, ajde da vidimo. 10%, znači minus 10%, braćo moja, šta je tu je, bože moj, kad skontate i nije to toliko stra... Oj, ja pomislio hrana, ono zmija, kakva je ovo, pa čekaj da vidimo kakvih još ovdje skinova ima. Znači ima, pa ima svega, vid crni kakva je gadna. Joj, baš su ove zmije gadne, barem što se mene lično tiče, ja ih očima ne mogu vidjeti, ali bože moj, neko može, svaka čast na tome, znači vidi ovi crno-bijela zmijica, dobro, pa imamo tu raznih boja, ima li nešto legendary možda, ima li nešto legendary, to bilo sjajno da ima, ajde, izgleda nema, a možda ima, ko će ga zna, gledaj skinova šta ima, moj brate, mogu šalta do sutra, čekaj šta je ovo, a, rare, epic, jao mene budali. Pa vidiš da ima, evo ga, legendary. O, ljudi. Zamisli ovo kupiš, čovječe. Ima šta? O, ima još ovo. O, ljudi, šta ovih modova ima? Pazi ovo koliko košta. Pa gdje su meni? Ja tek 6 dajmonda, moj brate, pa ja još ovdje treba da igram koliko god hoćeš. Znači, ja ne mogu da vjerujem, ne vezi, uznapredovat ćeš one 100%, ajmo ovamo da ubijemo sve ovi zmijice ostalo. Dođite vam, zmije, halo, evo mene, ajde, i najbolje je ovako da se vrtiš u mjestu, znaš, ti sam seb ne možeš ništa, a drugi koji te napadaju mogu svašta, razumiješ, tačno i mogu sebe da zeznu, evo vidiš ovaj sad, ja kad se ovako vrtimo, ne znam gdje ću ja krenuti, ću li tamo ili ću vamo, razumije, op, hajde, vidi, izvuče se govno, kako nije umro, ili smo možda izašli iz arene, sad ne znam da li je arena dok li god je ovog žutog, ili šta je, brate moj, kako ovi, jao, vidi, eto, ja probao da skočim, da ga preskočim, zajeba sam sebe. Ništa je ovo nekonta, meni baš ovo i nije najjasnije. Ja sam mislio da jest, ali nije, braćo. Bez zajebancije. Onaj se zapucao u mene, ništa mu. Ja se zapucao mu nekog, nenamjerno, razumiješ, htio sam ga preskočit i poginem. Kako to može biti, koliko mi ovo daje, nisam vidio koliko mi ananas daje, ali ono što znam, znači grožđe daje ti, brate moje, tipa sad imam 8 evo banana i dobili smo 4, znači dobro,
Dobro, dobro, ajmo mi ponovo u arenu. Iskreno, vuče me ova arena, vuče me, braćo moja, ovamo da idem jači, je to od mene. Vidio bi, joj, kakva je. Joj, kakva je zmija, ljudi moji, ali pa nisam nija ništa bolje. Šta ja jedem, govna? Pa šta ja jedem, govna? Vidi, dođi, joj, koliko hrane ima kad ovo ubijem. Koliko bi hrane dobio kad bi ovo ubio. Dođi. Halo, zmice. Op, to! To pobro, hvala ti, gdje čuj, ne čuo. Hvala, brate moj, hvala, prijatelju, hvala, živ bio, još toliko i dostati, molim, nisam to ja rekao ništa, ljudi moj, op, ajmo sad ovu zmiju probati, up, op, okrijen se, bravo, Rocky, hvala ti, hvala, brate moj, hvala. Ovo je dobro, jel mogu, ja ne mogu baš, do duše, ne mogu da prolazim onog, ajde da kažemo, kroz sebe, ali to je taj neki fazončić. Dobro, ljudi moji, još samo malo i moću da se revrtam, ja mislim. Opa, evo ga jabukica, evo ga grožđe. Bam, 24. level i mogu da rebirth uradim što ću i da uradim i dobit ću plus 20 diamonda. Znači, na ovaj fazon se diamondi isto tako skupljaju, razumiješ, ja sam to tek sad skonto, bravo Šone, Kolumbo, otkrio si Ameriku. Uglavnom, braćo moja, to je to što se tiče ovog videa. Vi ukoliko želite da ja ovo nastavim, obavezno mi pišite dole u komentarima i to je to. Veliki pozdrav, Šone, vidimo se i čujemo uskoro. Boj!